On mora da stvori dobar ambijent u kome će se na jedan efikasan i investiciono pogodan način odvijati vazdušni saobraćaj Srbije. Naravno, stvorit će uslove i za buduće strategije u skladu sa razvojem. Znate i sami da je vazduhoplovstvo jako inovativno, dakle u smislu budućih razvoja, tehnologija i tako dalje, moramo stvoriti generalno, odnosno opšte dobre uslove koji će omogućiti svima zainteresovanima da se ovom oblašću bave. Nacrt novog zakona, odnosno novi zakon kada bude usvojen, doprineće bezbednosti i efikasnosti vazdušnog saobraćaja. Međutim, pre toga zaista je potrebno ozbiljno razmišljati o aerodromu Čenej. Aerodrom Čenej je aerodrom male kategorije i postoje ideje za komercijalne letove ili za kargo letove. Nažalost, to su još uvek samo ideje, a svi smo u nadi i verujem da će grad u nekoj budućnosti zaista da se potrudi da aerodrom Čenej zaživi na jedan pravi, profesionalno i slobodno ću reći i evropski način, pošto je ovaj zakon usklađen sa evropskim standardima.